ovaj program se odnosi na kupovinu opreme, odnosno na nabavku opreme. Predmet programa može biti nabavka nove proizvodne opreme, polovne proizvodne opreme ili delova i specijalizovanih alata. Budžet ovog programa je 100 miliona dinara i ono što je dobro je što ne postoji rok, dakle može da se aplicira sve dok ima sredstava u budžetu. Sufinansiranje se vrši u iznosu od 250.000 do 2,5 miliona dinara, dakle vrednost opreme se kreće od 1 milion do 10 miliona dinara. Obaveza firme je da učestvuje sa 5% i 70% se uzima kredit, subvencionisani kredit kod jedne od tri izabrane poslovne banke po određenoj kamatnoj stopi koja je jako povoljna. Regionalna razvojna agencija je pokriva Nišavski, Pirotski i Toplički okrug i ono što je jedna od naših obaveza je da vršimo promociju ovih javnih poziva za bespovratna sredstva na celoj teritoriji koju pokrivamo. Danas smo u Pirotu, juče smo bili u Prokuplju, prošlog petka u Nišu itd. Nažalost, privrednici iz našeg regiona nemaju dovoljno informacije i one informacije koje dođu do njih primaju sa rezervom. Ono što mogu da kažem, a ide u prilog onome što mi radimo, jeste da su rezultati prvog programa ove godine za inovativno brzo rastuća preduzeća jako dobri. Od 153 aplikacije na nivou Srbije, 22 su prihvaćene, a od tih 22 čak 5 iz našeg regiona. Dakle, treba probati, treba aplicirati, šanse postoje da se dobije neka podrška od strane države i ministarstva finansija i privrede.